Ili ja ozbiljno ti pričam, prolazim kroz krizu srednjih godina. Pa te srednje godine su proletele pored tebe pre 20 godina, znaš. Lako je tebi da se sprdaš sa mnom. Ilija, ali vidi, Dužo, meni treba nešto, nešto za što mogu da se uhvatim. Neka vizija, neka ideja. Makar to bio i neki hobi. Kao, nemoj, molim te, ko Boga te molim. Čitava familija strahuje od tih tvojih hobija. Odmah će da nam nalete neki kriminalci i neki uterivači. Ajde, pusti, molim.